I evo, poštovani gledaoci, nakon turizma, temama vezanim za ovu oblast, vraćamo se lokalnim temama i kao što možete da primetite, evo, sjajan prizor ovde u studiju, mnoštvo pehara, priznanja, lovorika, sa mnom u studiju su sjajni momci, inače izviđači, odreda izviđača 10. oktobar ovde iz Velike Plane. Moram odmah da kažem da odred izviđača iz Velike Plane postoji od davne 1957. godine. Zaista više od pola veka oni nižu brojne uspehe i brojna priznanja. Sada su sa mnom u studiju Mlade Nade sa kojima ćemo razgovarati o budućim projektima, ali i o dosadašnjim uspesima. Pre svega da vam predstavim Gabriela Rankovića, on je starešina odreda, dobroveče, dobrodošli. Zatim Nikolu Radovanovića, koji je pored toga što je izviđač i koordinator projekta Čuvari prirode. Dobroveče. Dobroveče. I Milana Markovića, izviđača i vodnika. Pa da krenemo, gospodine Rankoviću, od vas kao od starešine, onako i najstarijeg, da tako kažemo, sada ovde u studiju, verovatno ne u odredu. Htela bih da vas pitam zaista o svim ovim priznanjima, o tome, najavila sam koliko odred dugo postoji, šta je to što karakteriše, eto, ovo vaše udruženje i šta je to što vas očekuje u narednom periodu? Naše, kao što ste rekli, naše udruženje, odnosno naš odred postoje od 1957. godine i mi smo zvanično najstarije pravno lice u našoj opštini. Inače, mi smo jedan od mnogobrojnih odreda koji su nekada postojali na teritoriji naše opštine. Mi smo bili izuzetno plodonosni, postojalo je 9 odreda i 2 samostalne četiri. Nažalost, vremena su se promenila, deca su počela da se interesuju za neke druge stvari, tako da mi jedini koji su ostali. To što su se vremena promenila, to nije ključna stvar. Najveći problem je u tome što ljudi više ne žele da izdvajaju svoje volontersko vreme kako bi radili sa mladima. To je zaista izuzetno težak i iscrpljujući posao, ali ako to volite, onda vas ispunjava. Znači, to je jedan izuzetno lep hobi, plemenita stvar. Zdrav hobi. Naravno, zdrav hobi. Mi promovišemo zdrave navike kod mladih, trudimo se da im slobodno vreme ulepšamo, da im organizujemo neke aktivnosti. Mi zapravo motivišemo mlade da oni sami kreiraju programe za sebe i za svoje vršnjake i da te programe sami realizuju. Upravo zbog toga Nikola Radovanović večeras jeste sa nama, zato što on sprema projekat u okviru instruktorskog projekta, odnosno on je završio instruktorski tečaj i kao budući instruktor on mora da realizuje samostalno jedan projekat, eto, nadam se da će on biti uspešan. Tako da mi trudimo se svakako da svakom pojedincu koji je član naše organizacije posvetimo punu pažnju kako bi on mogao da se razvije, da bude koristan član zajednice u kojoj živi. Što se tiče samog odreda, mi imamo zaista izuzetno puno raznoraznih aktivnosti. Pre svega, izviđaštvo naravno jeste vezano za prirodu, ali daleko od toga da je to jedina stvar kojom se bavimo. Mi se bavimo neformalnim obrazovanjem u najširem mogućem smislu. Eto, ove godine po prvi put smo aplicirali oko Tempusa, to je nacionalna agencija koja sprovodi projekte Erasmus u okviru, odnosno koja finansira Evropska unija. Od mnoštva organizacija koje su aplicirale, samo 12 projekata je prošlo, a ono što je kuriozitet je da smo konkurisali sa 2 projekta i da su oba naša projekta prošla. Znači, svaka čast. Od 2 su naša. To je jako retko za bilo koju organizaciju, pogotovo za organizaciju koja po prvi put konkuriš. Verovatno smo mi u stvari time pokazali, mislim, ja verujem da je to pokazatelj naših kvaliteta, naših verovatno kompetencij. Donosi ti neke novine čim ste. Naravno, naravno. Pa mi, eto, jednostavno malo taj omladinski rad gledamo sa nekog drugog ugla, mi se posvećamo maksimalno tome i verovatno je to i prepoznato od strane ljudi koji su ocenjivali projekte i zbog toga smo i uspeli da proćemo. Ta dva projekta su zapravo jedan je omladinska razmena koja će se sprovesti u oktobru i o kojoj ćemo pričati više nekom sledećom prilikom, nadam se. Prvi projekat je trening kurs pod nazivom Living Youth Facing the Truth. To znači da se mi u stvari bavimo temom odliva mozgova sa lokalnog, regionalnog, nacionalnog nivoa, čak i međunarodnog nivoa.
U samom projektu će učestvovati 16 učesnika iz 8 zemalja. To su Bugarska, Grčka, Letonija, Estonija, Nemačka, Bugarska i Rumunija i naravno Srbija. Sam projekat će se sprovesti u hotelu Vir u Velikoj Plani u periodu od 7 dana, znači od 17. septembra do 24. septembra. Koji su osnovni ciljevi ovog projekta? Šta on donosi, mislim, kad se bude realizovao? Kakve novine, kakve promene? To je zapravo trening kurs. Trening kurs je namenjen ljudima koji već neko vreme rade sa mladima, znači nije ne neki outsideri, nego neko ko već ima iskustva sa omladinskom politikom. I on pomaže u stvari da se, mislim, ključna stvar kod tih međunarodnih projekata je da okuplja ljude, da okuplja mlade ljude, jer sama tema projekta jeste jednim delom korisno, stvari to je razlog zašto ih je on okupio. Međutim, ono što se dešava u neformalnim razgovorima, to zapravo mnogo više znači samoj obladinskoj politici, ali oni razmenjuju iskustva, pričaju kako oni rade, primjere dobre prakse iz svojih organizacija, sa nekih treninga gde su bili, na aktivnostima gde su bili. Tako da je to ogromna prilika da se jednostavno na jedan način koji nije ni uobičajen za nas, nego koji dolazi iz drugih država, da mi vidimo kako to funkcioniše kod njih i da možemo jednostavno da prilagođavamo naše aktivnosti tome i da prikupimo nešto što nama odgovara kako bismo mogli dalje da realizujemo na lokalnom nivou. Da li ćete moći kao domaćini da odgovorite svim ovim zahtevima kad kažemo shodno tome da imate goste iz inostranstva i da shvatam da je u principu reč o jednom ozbiljnom projektu? Jeste, to je ozbiljan projekat, kao što sam rekao, finansiran od strane Evropske unije kroz program Erasmus Plus. Mi smo od strane programa dobili sva finansijska sredstva, tako da je obezbeđen prevoz učesnika, smeštaj, ishrana i svi materijali za realizaciju samog programa. Mi time ne činimo samo ne dajemo doprinos samo lokalnoj zajednici u smislu edukacije obladinskih radnika, već i podižemo jednostavno ekonomski neki standard u zajednici, jer će sam taj novac ostati ovde. Mi smo definitivno spremni, 10 godina iskustva koje ja imam u samoj organizaciji, na čelu organizacije i članovi projektnog tima koji sarađuju sa mnom, svi su izuzetno iskusni, tako da, mislim, vidjet ćemo na kraju krajeva, sve ostaje na tome kako će biti zadovoljni sami učesnici, mi smo nadam se spremni. Gabriele, ja bih da vas pitam sledeće, shodno tome da su učesnici projekta ljubitelji prirode, gde ćete ih odvesti da im malo pokažete ove naše krajolike i šta ćete im pokazati kada je reč o Velikoj Plani i okruženju? Velika Plana ima izuzetno značajnu turističku ponudu. Nažalost, mi još uvek ne koristimo pun kapacitet i turizam kao granu privrede koja može da bude jako korisna i plodonosna za našu opštinu, ali definitivno će to biti poseta kulturno-istorijskim spomenicima, manastirima Koporin, Radovanjskom lugu, Pokajnici, otići ćemo do Morave, naravno, očekujemo prijem kod predsednika opštine, tako da, mislim, nemamo, nažalost, mi tu nešto previše vremena da uživamo, više se to svodi na neke radionice, na treninge, na sesije koje su već unapred pripremljene, ali definitivno ćemo imati malo vremena i da se družimo. Ja vam želim puno uspeha, kao što ste već i rekli, doći ćete nam ponovo kada ćemo govoriti, kada se ovaj projekat realizuje, onom narednom koji vas očekuje u narednom periodu. Nikola, evo, ti si koordinator projekta Čuvari prirode, pa nam reci koji su ciljevi ovog projekta, kada će on biti konkretno realizovan i koja je tvoja konkretna uloga u tome? Ciljevi ovog projekta jesu da promovišu reciklažu i podiže ekološku svest kod mladih u opštini Velika Plana. Takođe i podizanje stepena prepoznatljivosti izviđačke organizacije. Kao što je rekao moj starešina, ovo je moj instruktorski projekat, tako da ako je projekat uspešno prođe, ja stičem zvanje instruktora prvog stepena. Projekat će biti realizovan 15. septembra u gradskom parku od 10 sati, gde će se skupiti učesnici iz sve tri osnovne škole u Velikoj Plani i tu će zajedno sa svojim vršnjacima učestvovati u sportsko-rekreativnim igrama i takmičit će se da osvoje pehar za najzeleniju školu. Takođe, preduslov
odnosno ulaznica da bi došli, da bi se takmičili, jeste da ponesu što više plastičnih flaša ili menjki, koje se takođe boduju kao kriterijum za nagradu. Da. Sad si rekao, malo čas ukoliko ovaj projekat prođe, to znači da postoji neki ocjenjivački odbor ili neki konkretni stručnjaci koji bi trebalo da taj tvoj projekat ocene pozitivnom ili kakvom već ocenom, nadimo se najboljem. Naravno, Savez izviđača Srbije. Ko tome odlučuje? Savez izviđača Srbije. Oni ocjenjuju taj projekat i time stičem uslov da učestvujem na naprednom seminaru za instruktore. Pa tek onda, ako tamo budem pokazao dobre uspehe, onda imam pravo da steknem zvanje instruktora prvog stepena. Da. Kako si se ti odlučio da odeš u odred izviđača, da postaneš izviđač? Šta je tebe to privuklo kada je, eto da kažemo, reč o ovom zaista sjajnom i hobiju i sportu i... Šta me je privuklo? Privukla me je drugarica. Drugarica, dobro, sjajan motiv. Drugarica me je privukla, pozvala me, ja sam mislio da je to nešto dečije, da je za malu decu, da je to bez veze. I onda sam došao na prvi sastanak, došao sam na drugi sastanak, na treći sastanak i evo već 5555. sastanak i aktivnost i upoznao sam razne ljude u Srbiji i u cijelom svetu i jako mi znači i više nikad ne planiram da izađem iz izviđačke organizacije. Od kada se baviš izviđačenjem? Koliko je to godina? U izviđačima sam već punih 6 godina. I šta si za tih 6 godina sve obišao, koje sve, da tako kažemo, znamo da vi odlazite u prirodu, gde si sve bio zahvaljujući izviđačkom odredu 10. oktobar, šta je to što si mogao da priuštiš sebi zahvaljujući tome što si član ovog odbora, a ne bi mogao inače da nisi? Šta je to što sam sebi priuštio? Priuštio sam putovanje sebi po celoj Srbiji po relativno niskoj ceni. Zato što izviđači imaju određene beneficije, odnosno kroz te projekte i kroz razne druge aktivnosti. Umanjena je cena i putovanja i smeštaja, odnosno smeštaja u šatorima ili u nekom objektu koji drži neki drugi odred izviđača. I hrane, naravno, tako da proputovao sam bukvalno celu Srbiju. Kroz celu Srbiju sam prošao, čak sam bio i u Crnoj Gori, u Stoli, u kampu odrede izviđača Lola iz Niša. I putem izviđača sam saznao za jednu omladinsku razmenu u Rumuniji. I da zahvaljujući izviđačima, ja sam prisustvovao toj omladinskoj razmeni. Kaži mi, kad si već proputovao celu Srbiju, koje je to mesto u Srbiji kome bi se rado vratio? Gde je to bilo najlepše po tvom utisku? Koji su to predeli na tebe ostavili poseban utisak? Šta je to ono što ćeš uvijek pamtiti? Zapravo je svaki predeo na mene ostavio određen poseban utisak, ali mislim da kamp na Tari, šumska škola, da je to po meni najbolja aktivnost na kojoj sam ja bio. Dobro, hvala ti puno. E sad, Milane, mi ćemo malo da porazgovaramo. Evo, malo čas je tvoj drug Nikola rekao da zahvaljujući tome što putujete, odlazite ili da tako kažemo u te neke izviđačke kampove, budete u smeštaju ili boravite u svojim šatorima. Kojim se sve to disciplinama vi kao izviđači bavite? Šta je to što savladate kao izviđači, osim toga što savladate da onako rasklopite lepo brzo šator? Koje su to sve discipline koje se savladaju? Pa naravno, čim spavamo u šatorima, moramo da znamo da brzo podignemo šator, znači da što brže vreme. To je jedna od disciplina na izviđačkim takmičenjima, otud svi ovi pehari. Naravno, to nije jedina disciplina, imamo razne druge poput topografije, prve pomoći. Onda u sklopu topografije imamo prelazak staze koja je za stare izviđače od 20 pa nekada... Samo kažemo, topografija je snalaženje pomoću karte, simbola i karte, ili da je tako? Da, karte i simbola na putu, putnih znakova. Znači, koja je ta staza u sklopu topografije je od 20 pa na više kilometra za stari izviđače. Stari izviđači su inače od srednje škole pa na gore, a za mlađe do 16 kilometara to su uglavnom osnovci. Naravno, to nisu jedine discipline, od akcije do akcije variraju, neka akcija ima drugačije discipline i više discipline od drugih. U kojoj disciplini je vaš odred ovako najuspešniji?
Pa, u mnogim disciplinama, ali rekao bih da je u topografiji i u podizanju šatora jedan od najboljih u Srbiji. A ti lično? Uglavnom u topografiji, ali u samom jednom delu, pošto svako kod nas ima posebno zaduženje. I koliko vremena ti je potrebno da podigneš šator? Pa, u suštini svako od nas diže, to jest, svi dižemo zajedno šator. Nama je rekord u dizanju najobičnijeg šatora 40 sekundi, a u spuštanju 20 i 3. Svaka čast, svaka čast. Kažete mi, vi sad kad odete negde u prirodu, pretpostavljam da je to neki proplanak, neka šuma gde podignete svoje šatore, ima malo nekih strahova sad tu od nekih Nema. prirodnih, a? Nema, Neizvesnosti i nema. Uglavnom okruženja smo nema? u raspućenim kampovima drugih divljačkih odreda. Znači, to je, uvek imamo osiguranje. Tokom noći imamo požarne stražare koji čuvaju kamp od bilo čega što može da bude loše. Moram da kažem da uvek ima više zabave i druženja od tog straha koji u stvari ne postoji. Jeste naučili ono da palite onu logorsku vatru, da pomoću vatre spremate sebi obrok, ili bilo i to je tih izazova? Da, naravno, znači to je ponekad i posebna disciplina brzo paljenje vatre, u kojoj smo, da kažem, isto briljantni, radimo, briljantni, izvinite, radimo to dosta brzo. Na aktivnosti u Beloj Palanci mi smo bili jedini odred koji je zapalio vatru od negde 15 odreda, računajući i starije i mlađe. I ko vas je sve to, svemu tome naučio, obučio, ko stoji iza svih tih vaših uspeha, ovih pehara, ko je zaslužan za te vaše savladane discipline? Naravno, glava našeg odreda je strašno Gabriel Ranković. On je nama, da kažemo, svima izvijački otac. On je stvarno nas naučio svemu i njemu smo dužni što smo ovako jako odred. Gabriele, koliko imate izviđača u vašem odredu? To nismo spomenuli. Odred da bi mogao da funkcioniše i da bi bio registrovan kao savez izviđača Srbije, mora da ima najmanje 40 članova. Mi uglavnom i držimo tu brojku. Možda bismo mi imali veći broj članova, međutim imamo veliki problem što nemamo dovoljno ljudi koji bi radili sa tolikim članstvom. U jednom trenutku su imali ogromno interesovanje, tako da smo imali čak i listu čekanja. Deca su zapravo zaista jako zainteresovana za čitavu tu izviđačku priču. Nažalost, roditelji ne posvećuju dovoljno pažnje na interesovanje svoje dece, nego više kako oni zamišljaju da će deca da im izgledaju i čime će deca da im se bave, oni ih guraju na tu neku, na taj put. A kada jednom neko dođe u izviđaštvo, retko kad odlazi iz njega. Kao što sam rekao, 40 članova možda ne izgleda puno na prvi pogled, međutim mi tim članovima ne pružamo samo program koji će oni da konzumiraju, već oni zapravo se školuju da postanu lideri kako bi i oni realizovali programe za nadalje, tako da u stvari to nije 40 članova, nego 40 mladih lidera koji mogu da Da, pružaju jasno. program dalje čitavoj Da li je zajednici. broj članova jedini kriterijum koji odred mora da ispunjava da bi funkcionisao? Ima li još nekih kriterijuma? Postoji čitav niz kriterijuma da bi uopšte odred mogao da bude registrovan. Naravno, osim tih kriterijuma, mislim, oni nisu nešto izuzetno visoki u toj standardizaciji savez đaka Srbije, tako da većina ljudi koja želi da zapravo da se bavi izviđačima i koja može da priušti sebi da izdvoji toliko slobodnog vremena da se posveti izviđačima, on može to da uradi. Međutim, postoje drugi kriterijumi koji u stvari rangiraju odrede na nacionalnom nivou, tako da svake godine se organizuje takozvani nacionalni izviđački stroj, to je aktivnost gde se najboljim odredima dodeljuju određena priznanja. To je odred Orlova, zatim za četu, odreda četa Orlova, za određene članove koji su opet dostigli neka znanja i veštine, oni dobijaju izviđač Oro. I to je za recimo odred Orlova i za četu Orlova, to se svake godine dodeljuje priznanje, može znači odred nekoliko godina za redom da konkuriše, dok se zvanje izviđač Oro dodeljuje samo jednom u životu. I to je kruna izviđačkog znanja. Vaši članovi uglavnom kojoj starosnoj grupaciji pripadaju? Pa najviše imamo mlađih izviđača, to su osnovci od 5. do 8. razreda. Stari izviđači,
Uglavnom to su ljudi, stari izviđači čine uglavnom oni koji su iz mlađe kategorije prešli u stariju. Što se tiče rovera, roveri su od 18, odnosno 19 godina pa na gore, nažalost njih nemamo previše, zato što je većina njih otišla na studije, eto možemo da se pohvalimo da je 95% naših članova koji su u toj starosnoj kategoriji na fakultetima, mnogi od njih su već završili fakultete, uspešni ljudi, mladi ljudi koji se i dalje bave izviđaštvom, ne toliko aktivno kao što su se bavili dok su bili ovde, ali svakako daju svoj doprinos odredu. Imamo takođe kategoriju poletaraca, poletarci su od 1. do 4. razreda. Nažalost, sa njima ne možemo baš previše da radimo, sa njima radimo ad hoc neke aktivnosti, ali trudimo se da jednostavno imamo kontinuitet, da ih polako pripremamo. Da ih animirate. Da ih animiramo, da ih polako pripremamo za taj svet mlađih izviđača, što zapravo jeste nekako najpogodniji period za članstvo u organizaciji od 5. do 8. razreda, tada imaju puno aktivnosti, puno se kreću, znači baš su mobilni u tom periodu, idu na ta izviđačka takmičenja, upoznaju druge ljude, onda znači srednjoškolci, oni već kreću na neke ozbiljnije aktivnosti, oni tu malo moraju da daju svoj doprinos, ne samo da konzumiraju program, ali oni već se uključuju i u programe te međunarodne, kao što je Nikola imao prilike da učestvuje, i roveri, njima je namenjeno pre svega to učešće na međunarodnim aktivnostima, na treninzima, olimpijskim razmenama, gde smo ili domaćini ili partneri. Prvo moram da vas pitam jedno pitanje, a vezano je za te omladinske razmene i ne samo za ovu dvojicu mladića ovde, mladih, uspešnih, spretnih momaka, da tako kažem, već i za ostale. Koliko su vaši članovi disciplinovani? Mi znamo, mislim da danas mladi ljudi zaista ne mogu, uglavnom, mislim, bar takav glas nas bije, da mladi ljudi nisu baš disciplinovani, povesti određeni broj mladih ljudi, tinejdžera, na određeno putovanje. Postoji li neka bojazan ili oni zaista... Jako mi je drago što ste to pomenuli. Ljudi često nisu svesni odgovornosti koju svaki lider preuzme kada povede jednu grupu dece ili mladih na neku aktivnost. Mi imamo sreće zaista da su naša deca izuzetno dobra, u principu izviđači iz svih odreda su poprilično disciplinovani, naši, ne zato što su naši, ali zaista su jedni od najboljih. Naravno da i oni imaju neke raznorazne ispade, ponekad vičemo na njih, nekada se ljutimo, ali svi smo i tekako svesni toga da smo i mi bili mladi, da smo mi bili u njihovim godinama i da smo mi pravili razne ludosti. Mi se trudimo da u stvari kod dece promovišemo sve pozitivne osobine i vrline. Ključna stvar je odgovornost, druga stvar je timski rad, znači oni moraju da znaju da od njih zavisi kako će tim da funkcioniš i kako će rezultate čitav tim da postigne. Tako da kod nas sve odluke se donose demokratski, ali ako se demokratski donese odluka, svi su obavezni da tu odluku i poštuju. Svi koji učestvuju u radu odreda uopšte zaista daju svoj maksimum od sebe. Volonteri, mislim, meni zaista izuzetno mi je drago kada pričam o njima, izuzetno sam ponosan na njih što oni isto gaje taj žar kao što ga i ja gajem već dugi niz godina. Voleo bih da imamo veću podršku roditelja, da se malo više uključe, ne toliko da nam pomognu, nego čisto da se interesuju, da vide šta zapravo njihova deca radi i koliko su njihova deca dobra, jer zaista jesu dobri. I voleo bih da imamo veću podršku lokalne zajednice, ali o tom potom rezultati govore više od 1000 reči. Upravo sam to htela da kažem, evo sad i ovaj projekat i ovaj u oktobru koji vas očekuje je zaista pokazatelj vašeg rada, vaših ciljeva, vaših uspeha i naravno ono što je najbitnije u svemu tome, to je da vi trajete već više od pola veka, da istrajavate i da ćete trajati shodno tome da imate zaista i veliki broj članova, a naravno tu su i svi ovi pehari koji su, eto, zasluženo u vašem odredu. Pa eto, nadam se, mi se zaista trudimo da pravimo taj sistem smene generacija, da ja neću ostati starešina. To je negde najveći problem, ne samo kad je u pitanju izviđaštvo, već i kad je u pitanju i folklor, i sport, i rukomet, to je negde taj problem. Nažalost, često se dešava da od jednog čoveka zavisi sve, mi se upravo trudimo da bude drugačije, znači kroz taj sistem donošenja odluka demokratski, mi jednostavno hoćemo sve da uključimo, da ih naučimo da kao što su oni bili konzumenti programa, kao što su oni uživali izviđaštvo, tako i oni treba da daju sebe, da neko drugi okus izviđaštvo i da uživaju.
Nikola, Milane, da li se bavite još nekim sportom, da li se još nekim aktivnostima bavite? Školski, naravno, znači, idemo, na primjer, ja idem na takmičenje, što mi izjači pomažu da bolje razumijem neke stvari ili tako nešto. Normalno, izvidjači dosta daju doprinos mom razvoju kao ličnost. Mislim da imaju dosta veliki uticaj u mom odrastu. Što se mene tiče, ja od sporta samo za izvidjače znam. Samo za to? Samo za izvidjače znam. Pa jednostavno, pored izvidjača, nemam vremena za drugi hobi. To je jedina mana izvidjača. Znači, ti si baš aktivan? U poslednje vreme sam malo zaredio, ali inače jako sam aktivan član. Hvala puno. Gabriele, imamo li još nešto da dodamo, a vezano je za odred izviđača 10. oktobar? Pa eto, mogu da najavim da ćemo se videti i da ćemo se družiti u narednom periodu. Osim ta dva projekta koje sprovodimo mi kao domaćini, imat ćemo i projekat u Nemačkoj na kome ćemo biti partneri. Povešćemo 6 mladih iz Velike Plane. Pa eto, neka nas ljudi prate, neka nas mladi prate, mislim da imaju velike benefite koje mogu da ostvare preko izviđačke organizacije. Dobrodošli. Ja vam želim puno uspeha, nadam se da će za vas zaista imati sluha kako lokalna samouprava, tako i roditelji ovih mladih izviđača. Želim vam zaista da se i dalje i ostvarujete i dokazujete, a kao što ste rekli, tu su pred vama i međunarodni projekti, a dobar glas se daleko čuje, pa nadajmo se da ćemo ponovo uskoro razgovarati sa vama.